Marko Mančić se vraća u Niš, ja se nadam pobednički. Pa teška utakmica, evo ja posle 3 godina gde sam igrao u Nišu i branio boje praktično tog grada, sad idem tamo da pobedim, jednostavno ja sam prvotimac trenutno Radničkog iz Pirota i moj cilj veliki je da sa mojim matičnim klubom uđem u viši rang, jer Pirot zaslužuje prvu ligu i ja se nadam pobedi, iako je tamo skup mnogih dobrih fudbalera, mnogi su igrali sa mnom u Radničkom, ali cilj je isključivo jedan, a to je pobeda i ja mislim pametnom igrom i velikim zalaganjem da ćemo do nje i da stignemo.